A prosječna cena hektara zemljišta u Srbiji se kontinuirano povećava. Najskuplji hektari plodne zemlje su u Južnobačkom i Sremskom okrugu. Kakva je situacija u ostatku Vojvodine, to saznaje naša Milica Ćirović. Milica, gde se nalaziš i koliko košta hektar zemlje? Dobar dan iz Novog Sada. Tako je, najskuplji hektar u Vojvodini košta skoro 30.000 evra, dok je situacija u Sirigu gde se mi trenutno nalazimo, ta cena hektara se kreće oko 20.000 evra pa na više. Šta misli o tome moj sagovornik Siniša Arsić, poljoprivrednik? Sad ćemo odmah da ga pitamo. Siniša, dobar dan, hvala vam što govorite za 150 minuta. Evo, rekli smo cene u Sirigu su 20.000 evra pa na više. Šta vi mislite o tim cenama? Oko 20.000 gore, dole, sve zavisi gde je zemlja i na kojem je lokalitetu. Da li je bliže asfalta, da li je dalje, da li je uz kanal, da li nije. Ali to je preskupo, mislim. Mi zemlju ne kupujemo zadnjih par godina i na ove cene ne planiramo da je uzimamo. Ne kupujete baš zbog cena? Pa baš zbog cena, da. Mislim, zemlju ćemo morati kupovati kad tad, jer zemlja što se uzima u zakup, u arendu, danas moja, sutra vaša, prekosutra ko zna čija, tako da ne možemo se osloniti na zakupe. Zemlja će se morati uzimati, ali na ove cene proizvoda i na ove cene zemljišta, mislim da nema matematike. Može da se kupi, ne znam, jutro do 2 u 2 godine, godišnje u 2 godine, tako. To može, ali uvijek nešto drugo ispadne. Meni je draže, na primjer, da kupim mehanizaciju nego da kupim zemlju. A recite nam, kada imamo zemlju, na primjer sad smo kupili zemlju, šta treba da radimo, kakva je procedura i koliko zapravo ima ulaganja kasnije, nakon kupovine? Pa ima tu, mislim, ulaganja su isto, mislim, velika, koliko su velika. Sad, na primjer, da zasejete jedno jutro kukuruza, treba vam tu negde od 17 do 20.000 dinara za seme, đubrivo, ne znam, 9-10 hiljada. Pa tu negde oko 50 do 60.000 dinara su ulaganje u repromaterijal za jedno jutro. Tu vam onda plus ide nafta, ide oranje, spremanje, prskanje, špartanje, pa da kažemo 70-80.000 dinara imate po jutru ulaganje, trenutno. Tako da zapravo ni to isto nije mala cena. Pa nije malo, još pogotovo kad se ovi nakupci dogovore, kad dođe do vršidbe toga svega pa nam obore cenu žitarica, onda slabo si, mislim, prošle godine je bilo jako katastrofa. Imali smo sušu, imali smo 500 kila soje po 50-51 dinar, to je 25-6.000 dinara, a uložili smo 50-60-70 hiljada, ne znam nije. Tako da, kad je idealna godina, kad je kišno, kad je dobar prinos, kad je to sve, onda tu mislim, može da se zaradi. A na loše godine... Nikad se ne zna kad je dobra, kad je loša. To je sve rizik. Mi smo fabrika pod otvorenim nebom i mi ne možemo ništa da planiramo. Kako nam je, tako nam je. Siniša, hvala puno na izdvojenom vremenu, na svim informacijama. Evo, čuli ste šta je rekao moj sagovornik, kako kaže, fabrika pod vedrim nebom. Nikad se ne zna da li će godina biti dobra ili loša, ali svakako da ponovim još jednom da kada je u pitanju Sirig, cene zemljišta su oko 20.000 evra po hektaru. Toliko od mene. Hvala ti, Milice. Neretko slušamo o tome koliko se isplate zasadi određenog voća i povrća, ali koliko vremena je potrebno da bi se ti prihodi ostvarili ako uzmemo u obzir ove visoke cene zemljišta. Gde je tu matematika i ko danas u Srbiji može da se bavi poljoprivredom? To pitamo Gordana Lemajića, vlasnika Agencije za nekretnine iz Novog Sada. Dobrodošli, Gordane, u emisiju. Bolje vas našao. Evo, čuli smo izveštaj našeg koleginice Milice. Dakle, najskuplji hektar je 20.000 evra u Južnobačkom i Sremskom okrugu. To vas ništa ne čudi? Kako je to u odnosu na prethodnu godinu? Ne čudi me, vrlo je slično u odnosu na prethodnu godinu. Baš kažem, sad kad sam dolazio kod vas u studiju, u septembru 23. sam bio gost ovde, bio je vaš kolega domaćin i isto smo imali temu i sad sam slušao ovaj prilog. Da, to su cene, dakle, oko 20.000 evra po hektaru, s tim što ima hektara koji su i 30-35.000 evra. Isto tako postoje hektari koji su 10.000 evra. Sve zavisi od kvaliteta oranica i od mogućnosti da se na njima napravi profit u poljoprivrednoj proizvodnji. Ali ako pogledamo poslednju dekadu, znači u odnosu na prošlu godinu, nije bilo neke razlike, gde se beležite neki nagli skok i da li ga uopšte ima? Pa nema naglog skoka. Ne postoji nagli skok, postoji skok, ako možemo da se vratimo unazad
7-8 godina ili 10 godina, onda može da se kaže da su cene pre 10 godina bile za 50% niže. A cene pre 25 godina su bile za 75% niže. Ali mi živimo u sadašnjosti, a ne u prošlosti. A ovo što je rekao u prilogu poljoprivrednik mladi, što je rekao da će svakako kupovati zemlju, to je tačno. Dakle, svaki poljoprivrednik želi da uveća svoje imanje ako je posvećen poslu i ako mu taj posao dobro ide. To su ljudi vrlo vredni, vezani za zemlju. Oni, kako je malo pre isto u prilogu rečeno, prave dobit u toj fabrici pod vedrim nebom sa vrlo neizvesnim finalom, zato što ne znaju ni kakva će biti godina, kakvi će biti vremenski uslovi. Dalje i kakav će biti rod u odnosu na to, a onda opet na kraju svega toga kakva će biti otkupna cena onih proizvoda koje su odlučili da seju. Tako da je taj hleb vrlo neizvestan. Pa dobri, cene i generalno kad kažeš da pre 10 godina je bilo 50% niže, ali sad ako tu uporedimo s nekim ekonomskim standardom i kako je on beležio rast u odnosu na ovaj skok cena, ali ako se ne veram, isti taj radnik je rekao još jednu stvar, da mu ne pada na pamet da sad kupuje. Što znači da je zapravo za njih to preskupo. Za bilo koga ko hoće. Ne možemo da generalizujemo u odnosu na reči jednog čoveka. Dakle, postoje ljudi koji sada kupuju zemlju. Postoji i koji prodaju. Nije to neka jaka dinamika, zato što uopšte kod srpskih državljana, kod srpskog naroda je običaj da se zemlja ne prodaje. Imate li vi posla? Imamo posla. Moja firma trenutno, baš sad kad sam dolazio iz Novog Sada, razmišljao sam, imamo trenutno u ponudi, na primjer, oko 700 hektara u kompleksu prvoklasne zemlje i traži se startna cena 30.000 evra po hektaru. Ali to je kompleks zemlje od 700 hektara u jednom komadu sa ekonomskim dvorištem, halama, pripadajućom mehanizacijom, 10-ak radnika. Dakle, može se kupi čitava firma. I ona je... Fabrika na otvorenom, što kažete. Tako je. I to je, cena je 21-22 miliona evra. A ko su kupci poljoprivrednog zemljišta? Kupci poljoprivrednog zemljišta su poljoprivrednici. I po zakonu, kada neko želi da proda poljoprivredno zemljište, on je upućen po zakonu da prvo ponudi prvom komšiji da bi se zemljište ukrupnjavalo. I poljoprivrednici u čitavoj Srbiji ne postoji ni jedan atar nekog sela gde ne postoji nekoliko jakih poljoprivrednika koji već imaju zemlju i ustoličenu poljoprivrednu proizvodnju, tako da ako se pojavi, recimo iz restitucije se pojavi poljoprivredna površina gde čovek je nasledio zemlju, želi da je proda, on prvo mora da odredi cenu, često se javlja nama da mu procenimo cenu hektara i onda je u obavezi da ponudi po zakonu o pravu preče kupovine komšiji koji ima zemlju pored njega. Da. Prvom, drugom, trećem, zavisi koliko se ljudi, poljoprivrednika, graniči sa tim parcelama. I dakle, ako je to tržišna cena, da kažemo normalna, a ovo što smo ovde čuli, 20.000 evra po hektaru za dobru vojvođansku zemlju, je normalna cena trenutno. To će kupiti neko od ta 2-3 poljoprivrednika koji su u okolini da ukrupni svoje posede. Jer danas se radi poljoprivreda, kad govorimo o ratarstvu, ako to pričamo, poljoprivreda se radi sa savremenim mašinama. To su široko zahvatne mašine koje zamenjuju mnogo radnika i njima se ne isplati da ulaze u male posede. Dakle, sa takvim mašinama je mnogo isplativije kada se rade veliki posedi, veći posedi, da kažem, koji se mere. Sad, šta su veći posedi? Kada su u pitanju 100 hektara ili bar da je blizu 100 hektara.
I sad kada uporedite odnos ponude i potražnje sad u ovom trenutku, mislim, pošto smo mi rekli da prošle godine zapravo bila ista cena, nije se ništa preterano promenilo. Da. Imali dakle te potražnje. Kada uporedimo sa tržištem nekretnina u urbanim sredinama, kad pričamo o nekretninama, ne o poljoprivrednom zemljištu, obično skače cena ukoliko je velika potražnja. Tako je. Da li ovde sad stoji, da li je isti slučaj i u raspolaganju poljoprivrednim zemljištom i sad ta cena stoji zato što nema toliko ni... Nije, pa ovako, u poljoprivredi, u prometu poljoprivrednog zemljišta nemamo skok cena trenutno. Ovi iznimni slučajevi koje pominjete, ne znam šta je rečeno, 60.000 evra je prodat hektar negde, to je slučaj verovatno zato što je širenje pojasa urbanističkog za gradnju. Dobro. Dakle, kada se poljoprivredno zemljište preinačuje u građevinsko zemljište, a to može ako je urbanističkim planom to predviđeno, onda se dobijaju sume koje su 3 puta veće nego što su tržišne sume. Da, nije ovde bilo 60.000 evra. Pa dobro, 50 i nešto. U proseku je ovo što vi kažete, 20.000 što se tiče Južno-Bačkog i Sremskog okruga. Tako je. A inače u poljoprivredi, evo, za redom, unazad već 3. godinu imaju problema sa sušom poljoprivrednici, rod je slabiji, cena je isto problematična, tako da poljoprivreda ne beleži neku slavnu zaradu i zbog toga nema novca da se olako, kao što je rekao ovaj mladi poljoprivrednik, da se olako kupuje još zemlje. Da se rizikuje na taj način, baš zbog tih prinosa. Pa, slažem se, da. A opet, apsurdno je ili paradoksalno, tako je, rizik je proizvodnja poljoprivredna, a opet je najsigurnije ulaganje u zemlju, finansiranje poljoprivrednog zemljišta, kupovina poljoprivrednog zemljišta. Zato što poljoprivredno zemljište, ono ne beleži neke vrtoglave skokove cena, ali i ne pada cena vrtoglavo. I nema bojazni da će da se desi neka inflacija ili neki berzanski lomovi ili slično. Sad vidim, dolazite iz Novog Sada i poznate poprilično taj teren. Da. Kako stojite sa ostalim delovima Srbije? U smislu, gde nam je najplodnije to poljoprivredno zemljište? Poznajem teren čitave Srbije. Plodne zemlje ima u čitavoj Srbiji. Jedino što u Vojvodini može se kaže da postoje veći kompleksi zemljišta objedinjeni. U pitanju su 100 hektara objedinjenih kompleksa od jednog vlasnika, od jedne firme i onda je to moderniji način proizvodnje. U ostalim delovima Srbije su posedi prilično iscepkani. Hoću da kažem, manjih su površina. Ali to dobro ili loše? Šta ima? Ima tu i dobrog i lošeg. Dobro je zato što, kako bih rekao, ta zemlja ostaje u posedu malih poljoprivrednih proizvođača, što će reći građana, seljaka srpskih. I ona se prenosi u amaneti sa kolena na koleno i to se ne prodaje i to se čuva. Dakle, s te strane je to dobro. A su to manja gazdinstva? Pa da, oni možda postižu manje prinose, ali su one raznovrsnija. Tu su gazdinstva gde se bave i govorim o drugim delovima Srbije, ne toliko o Vojvodini. Bave se istovremeno i ratarstvom, i voćarstvom, i povrtarstvom, i stočarstvom. To je jedan zaokruženi ciklus i tu je najzdravija moguća hrana i zbog toga je to dobro. I zato što su to porodične imanja i porodične firme, zato i drže cenu. Toga nema na tržištu. Niko to ne prodaje. To ljudi ostavljaju svoje deci. Zato su kod nas najskuplji hektari su u Srbiji, u okruženju. Možete kupiti jeftinije hektare u Rumuniji, u Bugarskoj pogotovo. Pa i u Hrvatskoj, ako sam dobro razumela, do 5.000 ide hektar. Pa dobro, ima i u Srbiji 5.000 evra hektar koji je zemlja na ivici rentabilnosti između pašnjaka i oranice, znači lošijeg kvaliteta. I da li je ovako izvesno čega zavisi za kraj u narednom periodu, pošto smo sad rekli da je u principu nema neke preterane promene u smislu da nije došlo do skoka cena u odnosu na prethodnih par godina. Ali isto tako nema
da se bira, sad kad bi došao neko, pogotovo stranci ako dođu, ili ljudi koji su stranci u toj privrednoj delatnosti, znači, ako dođu, recimo, sportisti naši koji zarade novac i žele da zarade ozbiljniji novac i žele da investiraju kad im prođe sportska karijera, žele da investiraju nešto sigurno i da kupe zemlju. Ili kada zemlju kupuje, znači prvi put kada kupuju zemlju. Ili ako zemlju kupuju stručnjaci IT sektora, koji naši mladi stručnjaci iz IT-a su u nekoliko navrata spektakularne zarade napravili u Srbiji, prodavši svoje firme stranim kompanijama za stotine miliona evra. Ako oni dolaze u poljoprivredu da rade, onda oni moraju da plate da bi ušli u taj voz. Pa tako i to je posao. Oni plate taj hektar skuplje nego poljoprivrednici koji su već razradili poslove. Zato što, kao što je ovaj mladi poljoprivrednik Siriga rekao, on ne želi da plati 20.000 evra hektar. I kad se njemu ponudi nešto za 25.000 evra, on neće kupiti. 100 hektara za 2,5 miliona evra on neće kupiti. Ali će doći sportista ili neko treći iz IT kompanije ili iz inostranstva, s tim što stranac ne može po zakonu da kupi srpsku zemlju. Sad ste hteli to da vas pitam zakon? Ne, strani državljani nemaju pravo da kupe srpsku zemlju. Ne može ni jedan hektar. Stranac ne može da kupi ni jedan jedini hektar, može samo državljanin Srbije i može da kupi srpska firma. Stranac može da osnuje, da otvori srpsku firmu na teritoriji Srbije i ta firma može da bude vlasnik zemlje. Ali stranac ne može da bude vlasnik zemlje. Pa dobro, hvala vam najlepše što ste nam sve ovo pojasnili danas. Nema na čemu, hvala vama. Zovite me opet za godinu dana ako želite. Ako bude došlo do skoka cene ili ako se nešto promeni, svakako... Ili da dođem da vam kažem da se ništa nije promenilo. Dobro.